Oružane snage Ukra Rajha koriste novu taktiku u pravcu Luganska. Jedinice Ukra Wehrmachta, koje deluju na Luganskom pravcu u zoni specijalne vojne operacije, prešle su na mobilnu odbranu. Ovo je saopštio potpukovnik milicije Luganske narodne republike u penziji Andrej Maročko. Postoji poziciona borba u pravcu Luganska. Neprijatelj vodi mobilnu odbranu. U pojedinim delovima terena oružane formacije Ukra Wehrmachta pokušavaju da ispituju naše slabe tačke, ali to ne izaziva nikakvu zabrinutost. Naši vojnici kontrolišu situaciju, rekao je on. Ovo može da znači da su im linije proređene ili zbog nekih velikih gubitaka ili zato što se skoro sve što se može da drži pušku prebacuje u drugom pravcu. Mislimo da će se koristiti kao topovsko meso za otvaranje proboja u ruskoj odbrani na jednoj ili dve tačke, koje će onda koristiti brigade obučene na zapadu za ubacivanje u operativnu dubinu ruske vojske, koje će da radi opkoljavanje ili barem pokuša da izvrši duboki udar.